Trenutno se radi skate park u Velikom parku, to je investicija negde oko 4,5 miliona dinara gde učestvuje jednim delom Ministarstvo sporta, drugim delom grad Užica i trenutno se radi rekonstrukcija dečijeg bazena na plaži, tu učestvuje grad, to je prva faza sa 20 miliona i to će biti jedna takvo mesto gde je gradu potrebno i gde će deca sa zadovoljstvom da provode vreme tu. Ono što treba reći kada je u pitanju sport, pa i obrazovanje, kultura, to ću kasnije nešto da kažem, uvek imate u toku godine nekih nepredvidivih događaja, je vrlo bitni koje grad podržava i, na primer, zadnji 15-ak dana vama je svima poznato da mi imamo jedan dečji turnir u fudbalu, trofej Radomira Antića, gde je grad izdvojio milion dinara i to će biti tradicionalni turnir u narednim godinama.